bio najmiliji i da nešto priča, ti bi stala njegovu stranu. Jedno kad bi bila realna, brat, ja bi se oduševio. Pa ti budi realan. Pa vidi, ako ćeš da budeš realan, samo da me prekidaš, da biti debil. Pa ako ima 2,5, 1,5, 500, logično sa 2,5 da skineš 500. Ne, budi realan da treba da daš, kako je trebalo da budi, po 500. Pa 2,5. Znači, ti ne spustiš... To nije realno. Realno da, da nije morao da daš. Pa što ti nisi realno rekla da je 2000? Evo što nisi rekla realno 2000? Danas. Pa što nisi rekla realno, hoću 2000? Ne pušiš, ne treba ti ništa. Još ti došlo, meni tražila 200. Na 4 tražila sam još da treba ti dugo 200. Što ti nisi realna? Šta ako ja ne pušim? Pa što imaš 4000? Boli me uvo. Što bi ti pušio ja i da dobila manje? Boli me uvo. Pa nisi uzela 4000? Dobijete pušače po 2000, boli me vre uvo. Daj, nemoj srati kao gledaj realno. Pa gde što ti ne gledaš realno? Pa realno, što ti ne gledaš realno? Pa realno je ako se skida s nekoga. Ako već skidaš. Da skineš najviše... Realno je kako je dobijeno, tako se dobije. Duže, ako skidaš. Ovo je ako više skidaš, biti čovek. Skidaš, onda skidaš naj... Ti ako hoćeš. A realno ti je da kako si dobio, tako da si dobio. Ja tebe ne kapiram uvijek. Kod mene svi pušači 2000. Ma, boli me kurac. A to što bi kupila sve bi ti pobac u jezero. Pa aj da vidim. Aj daj pušačima po 2000, da vidim uda. Ajš. Ovo bi stvarno. To je što ne bi ja povedala? Ja kupio cigare, maturi za 1,5 dinara i ovo bi ostalo sve i od tebe. Ne, lažem, puno je 150 dinara. A šta ti kao šmeker sad, kao ne daš njima da pušiš, šta? Ne, ali ne znaš što ti, što vi cigarete pušačima više? Ko je rekao pušačima više? Ti si rekao, ja bi dao pušačima, ti si prvi rekao da ja bi dao pušačima više. Mi se zemljavao da bi dao pušačima više. To bi isto koga volim, njemu bi dao. Ako jedni kurac sad je sa mnom bez veze, brate. Ne bi sigurno dala 2000, brate. Šta? Ne bi tebi sigurno dala 2000. Voli me kur da ne daš ništa. Jebe mi se. Kako ne? Vidim, već bi pobacao. Ne, nego kao pušačima kad bi bila. A mene kad bi izuzela da ne daš meni, okej, okay, ne daš meni. A ti ako ne daš pušačima zbog mene, ti lepo daj svima, a meni daj 2000. Eto, slobodno. I kad budeš gazda, znači, ne, evo sad ti kaže, nemoj da slučajno si mi dala više od 2000, od najmanjeg budžeta. Dvije? Eto. Paljevina. Nisam paljevina, ti stvarno tako misliš. Ti si teška paljevina. O, ja sam paljevina. Tebi je samo tu gari. Šta? Ovde novac. Brate, vidi se ko je za pare težak. Šta ko je za pare? Aj, bre, ti normalno žensko. Šta lupaš gluposti? Ja se nisam nikad bunila kad mi neko da manje pare. Nisi bunila kad ti Bane dao prvi put manji budžet? Ne, nisam se bunila. Sti normalno? Nisam se bunila kune, bi se manjala. Pa ne znam, sam sjedio. Dobro, eto, kad budeš gazda, daj meni dvije i to. Nisam dobra sa njim ništa. Drugi put mi je dao najveće što sam radila, bilo pa mi je dao. Dobro, super. Prvi put se nisam bunila. Mi je dao, ti sigurno što si radila. Radila sam. Pa radila sam. Ja, druže, nisam stao. Samo što sam, samo da sam prasta cijeku. Da nisam pekao, meo, drkao, kurac, pa mi dao. Ja nisam ni tražila, i to što sam radila, nisam mu ni tražila, on je došao dom i ja sam mislila da će mi dati. Ma znaš ti što ti je dao? Mi smo pričali, ja sam tebi rekla, evo sad ću ponovno dati najmanje. Eto, nema veze, ti kad budeš gazda, daj mi 2000. Ja nisam niti tražila njega, to voli me u... Nema veze za njega, ti kad budeš vođa, meni daj 2000. Mi je Ana dala manje. Budeš mi dala više, ja ću uzeti pocijepati. Bilo bi mi okej, voli me u... Eto.